Nema pritiska. Zadnje bacanje, ajmo! Nema pritiska. Đuki treba 9 za pobedu. Ja nemam nikakvih pritisak. Idemo. Idemo, Đuka! Idemo, po centru udri. Obana, gotovo. Au, Aleksa još ima šanse! 8. Za 1 poen. Jednu treba da srušiš za pobedu. Jedna za pobedu! Evo je! Ustraga! Čekaj da vidimo šta kompjuter daje. Možda i Čekaj, ima rezultat. Možda i kompjuter. Kurac, imam još bacanje. Još bacanje! Kurvinsk! Još bacanje.